Dobroveče i dobrodošli na otvaranje izložbe scenografije Scenografske visine Nenada Neše Živadinovića. Kada smo pre par godina razgovarali o realizaciji neke njegove izložbe ovde u ovom prostoru, Neša je pristao samo na postavljanje izložbe scenografije. I počeli smo da spremamo tu izložbu, nažalost smrt ga je susrela i nismo je realizovali. Ova sada izložba je ta izložba koju smo dogovarali, koja sada je pred vama. Nenad Živadinović je i pre 1990. godine radio scenografiju kao spoljni saradnik u Lutkarskom pozorištu Niš, a od 1990. godine je zvanično scenograf Lutkarskog pozorišta. Do 2000. godine je radio u Lutkarskom pozorištu i postavio je 18 predstava sa svojom scenografijom. Tu je sa Zoranom Lozančićem, glumcem i rediteljem, našao neke nove načine i nove metode scenografske da otvori predstavu, da predstavu učini dinamičnom time što će pustiti prostor veći kretanju glumcima i time što je davao na većoj dubini predstavama. I kasnije je zadržao taj neki svoj stil. Tako da je uradio 7 scenografija u Kruševačkom narodnom pozorištu, onda je uradio 9 scenografija u Teatru 91 Aleksinac, uradio je po jednu scenografiju u Niškom narodnom pozorištu, u Narodnom pozorištu Republike Srpske Banja Luka i u pozorištu Sterija Vršac. Ono što je interesantno za njegovu izradu scenografije je bilo to što je on scenografskom radu pristupao isto kao i svom ostalom radu koji je radio, a to je jako temeljno, jako posvećeno. Pre nego što bi uopšte krenuo u realizaciju skica, on je dugo obavljao razgovore sa ljudima do čijeg mišljenja mu je stalo vezano za predstavu za koju treba da radi tu scenografiju. I onda u tim raspravama dolazio do nekih, otprilike usklađivanja tih ideja i naravno u saglasnosti sa rediteljem i uz njegove opravdane funkcionalne sugestije dolazio je do nekih rešenja koje su bile do tada nisu se pojavljivale na našim scenografskim prostorima. Kako malo čas Bojan reče, kada je radio scenografiju za Čonkina ovde, on je uveo celu Rusiju na scenu. Imao je neki osjećaj da scenu učini živom i da je produbi, da je dubinski postavi, scenografiju dubinski da postavi, tako da se dobio utisak većeg prostora nego što jeste. U poslednje vreme je eksperimentisao jako mnogo sa fluorescentnim efektima i time je davao još dodatnog doprinosa scenografskim rešenjima. Uglavnom, može se reći da je otprilike bio uvek jedan korak ispred i da je samim tim i bio ispred vremena u kreiranju scenografija. I bio je prihvaćen, i bio je shvaćen i prihvaćen. Možda ne uvek, ali u većini slučajeva, što je mnogo značilo. Ovde vidite samo deo njegovih scenografskih ostvarenja. Za ta scenografska ostvarenja dobio je mnoge nagrade. Malo čas spomenuti Čonkin je nagrađen. Postoje i anegdote o svemu tome, jel da? U svakom slučaju, mislim da je ovo pravi trenutak i pravi prostor za realizaciju ove izložbe. Meni je jako žao, naravno, što Neša iz opravdanih razloga nije ovde sa nama večeras. Ovo je jedan deo zahvalnosti
koju mu dugujemo. Ja sam mu neizmerno zahvalan svemu ovome što je učinio za nas. Dame i gospodo, dobroveče i dobrodošli na otvaranje 12. festivala proizvedenih predstava PIP 2024. Od večeras, narednih 6 dana, 6 večeri, vidjet ćemo sjajne predstave po izboru selektora doktora Milivoja Mlađenovića. O samim predstavama on će nakon mene reći nešto više. Ja da vas podsjetim da je uglavnom svake večeri od 19 sati u galerijama Doma kulture priređen prateći program i o tome se možete informisati precizno na našim plakatima ili putem nekog interneta i drugih mreža, televizije, svejedno. A ono što je jako bitno, da vas podsjetim da na vašim ulaznicama, onima koji imaju pakete ulaznica, a ja mislim da je većina sala posjeduje pakete ulaznica, imate glasački listić i posle svake predstave možete glasati od 1 do 5 o kvalitetu te predstave. A stručni žiri će ocenjivati predstave i dodelit će na kraju 6 nagrada. Nagrada za najbolji dramski tekst, to je Grand Prix festivala, pod nazivom Slobodan Selenić. Zatim nagrada za najbolju žensku ulogu, Olga Ivanović, nagrada za najbolju mušku ulogu, nagrada za najbolju režiju i naravno nagrada za najbolju predstavu. Od 2015. dodeljujemo i nagradu za najboljeg mladog glumca pod nazivom Dušan Duka Jovanović. Da predstavim i žiri. Prvi član žirija, gospodin dr. Miroslav Radonjić, direktor Sterinog pozorja, jedan aplauz za njega. Drugi član žirija, gospodin Branislav Nedić, dramaturg iz Kruševca. Upravnik Kruševačkog pozorišta i predsednica žirija, glumica Biljana Nikolić. Trenutno glumica vidjet ćemo narednih godina. To je to što se tiče mene. Sad bih dao reč gospodinu doktoru Milivoju Mlađenoviću, selektoru ovogodišnjeg festivala, da obrazloži selekciju i kaže malo više o predstavama. Izvolite. Dame i gospodo, dragi prijatelji, mogao bih slobodno kažem i dragi sugrađani, jer od 12 festivala koliko postoji u gradu Aleksincu, ja sam prisutan na 11 u ovoj ili onoj ulozi i drago mi je zbog toga i ponosan sam zato što sam ovde stekao divne prijatelje i video publiku kakva se retko može sresti u našim pozorišnim centrima i našim manjim gradovima. Publiku koja ume da ceni sve što se stvara u pozorištu i koja je izuzetno blagonaklona, što ne mora uvijek da bude, ali ona poštuje pozorišni čin i ja gde god stignem pričam o tome, o tom lepom aleksinačkom običaju da se sve predstave na kraju nagrade ovacijama i to u stojećem stavu. To se retko gde događa i zato je Aleksinac posebno mesto, a posebno i zato što je ovde izuzetno razvijen pozorišni život, amaterski, rekao bih i skoro poluprofesionalni, sa svim uslovima za izvođenje i najzahtevnijih pozorišnih
predstava iz naših pozorišnih centara. Gospodin Pavlović je rekao da ću ja sad obrazlagati selekciju i govoriti nešto više o predstavama, to sigurno neću učiniti, zato što to se piše u ovom malom, ali sadržajnom katalogu i zato što ste vi nestrpljivi i zato što ste znatiželjni da vidite šta je došlo iz Narodnog pozorišta u Nišu, dakle iz vašeg susednog grada, velikog grada Kruševac, dolazi predstava Prasetina na 178 načina, koja je režirala jedna od najzanimljivijih rediteljki ovog trenutka u Srbiji, Sonja Petrović, a onda ćete videti takođe i predstave Misterija Dušan Vasiljev, koja dolazi iz Bitev teatra, a iz pera mlade spisateljice Dunje Matić, pa potom Kuća, gde ćete videti trojac, jedan izvanredan glumački iz Zvezdara teatra i prvi put u ulozi pisca, jednog glumca koji će se pojaviti i na sceni, to je Nebojša Ilić. Zatim ćete videti i ne govorim o redosledu, kako će se to izvoditi na ovoj pozornici, jednu veliku predstavu iz Novog Sada, bilo jednom u Novom Sadu u izvođenju velikog ansambla Uvidek i Sinhaz, jednog od najzanimljivijih i najuzbudljivijih pozorišta u našoj zemlji. Predstava je na mađarskom jeziku, ali ništa se ne plašite, zato što ćete imati titlovan prevod, a osim toga, dobrim delom je ta predstava i na srpskom jeziku, razumećete sve i bit ćete veoma, veoma zadovoljni sa onim što će doći iz Novog Sada, kao što i za 1212 dolazi predstava Mama, koju je režirao Nebojša Bradić, kojeg znate sa ovog festivala i u ulozi selektora. Šta je selektor hteo sa ovim izborom, kako ga je napravio? Tako što je razmišljao o vašim potrebama, a da one istovremeno budu i po sudu estetskom vrlo zanimljive i da žiri ima čime da se pozabave ovih 6 dana. Predstave su u ovogodišnjem izboru tako koncipirane da zahvataju širok opseg problema i pitanja našega življenja, naših navika, naših borbi unutrašnjih i borbi sa društvenim mehanizmima i tako dalje i tako dalje. Sve je to, dakle, po onoj estetskoj meri, čini mi se, dobro izvagano, a i po ukusima raznorodne publike. Verujem da ćete ovih 6 dana uživati, kao i 7. dana kada ćete gledati predstavu iz Kruševačkog pozorišta Čudo u šatrenu u režiji Nebojše Bradića, koja će biti opet u čast nagrađenih, a i u čast vašu. Rekao sam da ću kratko, možda i nije bilo baš tako, ali hvala vam što ste bili strpljivi da me slušate. Hvala vam. Pozvat ću sada predsjednika festivalskog odbora, festivala proizvedenih predstava, gospodina Dragana Jovanovića, da zvanično otvori festival. Izvolite. Dame i gospodo, uvaženi gosti, poštovani ljubitelji pozorišta, dobrodošli na 12. festival pozorišnih praizvedbi u Aleksincu. Na samom početku dozvolite mi da se zahvalim i ja u ime festivalskog odbora i u svoje lično ime, selektoru festivala, članovima žirija, pokroviteljima festivala, Skupštini opštine Aleksinac, Ministarstvu kulture i svima vama koji ste došli da u ovolikom broju dođete i prisustvujete još jednoj pozorišnoj festi u Aleksincu. Nadam se da ćete u narednih 5 takmičarskih večeri uživati u zaista divnim predstavama, naravno i 6. koja, kada se odvija predstava u čast nagrađenih, i da ćemo tokom ovih 6 večeri svi zajedno uživati. Pa samo još da kažem, neke igre počnu. Uživajte!
Također da vas podsjetim da nakon svake predstave možete prisustvovati razgovorima o predstavama, znači okruglom stolu koji će ove godine, čiji moderator će biti gospodin Goran Ibrajter uz asistenciju Jovane Stanković. Hvala i uživajte. Mnogo su me želeli, pogotovo zbog toga što njihovo prvo dete, moja sestra, nije se baš najbolje pokazala, ali to dolazi kasnije. Sada dolazim ja! Kevi je pukao vodenjak dok je mešala tradicionalni svinjski gulaš i ubrzo nakon 25 časova rođen sam kao 5. generacija profesionalnih koljača svinja. Da li ima muda da dođe u moje mesto? Ili je jedino mesto debil? Naše mesto! Brate, samo nemoj da napraviš sranje. A oni mi dali levo mudo samo da napravim sranje. Vidi je. Još je lepo raspoložena. Minić, štikle, ceo paket, faks moj, kurac! Vidi se da se prokurvala. Alo? Alo bre? Alo? Ja što radiš ti ovdje? Što, jel ne smem? Aj, iskuliraj, vrati se kod svojih ortaka. Jesam ti rekao da neću više da te vidim ovdje, a? Da mi vrckaš tu kao došla si da pokažeš nama seljacima šta si novo naučila u školici, jeli? Malo da nas baciš u depu, a? Aj, pali kevetik. Ne vjerujem ja u čikove, čikove, takve ko ti, čikove, da ti je sve svome, ne vjerujem nikome, da ti je sve svome, ne vjeruješ nikome. Prijatno. Pozvali sve dječake, da ovi i igračke, pustio ih da se cijeli dan igraju igre. Mladi bi bili stvari, nekad ti bi bili rani, voljeli bi svoje škođaci, da sam ja tvoj. Svima ja bih samo more, po kući mi ona noće biti more.
Veliko hvala ansamblu Niškog pozorišta, koji je na divan način otvorio ovaj festival. Prasetina na 178 načina, u režiji Sonje Petrović, po tekstu Aleksandre Jovanović. Sad ću zamoliti direktora Centra za kulturu i umetnost, gospodina Milana Petrovića, da predstavniku pozorišta, nekog iz organizacije ili ne znam ko je već tu, uruči zahvalnicu za učešće na festivalu. Nismo daleko, pa da se viđemo i van festivala češće, nadam se. A đački parlament Aleksinačke gimnazije, po tradiciji, od prvog festivala, od prvog festivalskog dana 2012. godine, pa evo i do danas, i tako će biti, nadam se, godinama u buduće, dodeljuje po njihovom izboru nagradu za glumca ili glumicu večeri. Zamolio bih predstavnicu đačkog parlamenta da kaže njihovu odluku. Izvoli. Dobro večer svima. Učenički parlament Aleksinačke gimnazije je odlučio da nagradu za glumicu večeri dodeli Milici Filić. Večera smo gledali predstavu Prasetina na 178 načina po tekstu Aleksandre Jovanović, koja je tu sa nama, i u režiji Sonje Petrović, koja je također tu sa nama, a u produkciji Narodnog pozorišta Niš. Ja sam ovu predstavu gledala na premijeri, a onda još jednom, pa evo sad treći put. I ono što bih prvo, ajde da objasnimo naslov predstave. Dakle, u krivičnom zakoniku krivična dela protiv polne slobode član 178 je silovanje. Pa bih onda, pošto je ovo festival praizvedbi, razgovor počela od tebe, Aleksandra, da nam kažeš kako si pisala tekst, kako si odlučila da uzmeš baš ovo o čemu je ovaj tekst za predložak i kako je prosto nastao tekst i šta je bio tvoj motiv da napišeš ovaj tekst? Mislim da mi ne treba mikrofon. Moram da snimam. Aha, zbog snimanja, ja dobro. Ok, već mi je neprijatnije, sad ovo je sad dosta zvaničnije od ovo što sam ja planirala da kažem. Hajde da probam da odgovorim kratko na to komplikovano pitanje. Ovako, pisanje ovog teksta je krenulo iz neke, kako da kažem, terapeutske zamisli, ako mogu tako da kažem. A ono što je meni sad u formi i u nekom eksperimentu bilo zanimljivo jeste da se pre svega bavim silovateljem kao glavnim junakom koji će apsolutno održati moć nad pričom, koji će biti taj nepouzdani narator, koji će i fizički, metaforički, bukvalno zauzeti ženski glas, žensku pojavnost, žensko telo na sceni. I zbog toga imamo ovu najdivnu našu glumicu Milicu Filić, koja je jedina glumica za više ženskih uloga, jer nam je bila ideja da se žene apsolutno sputaju. To nije slučajno, to je vrlo namerno. Ova scena je prepuna testosterona i muškaraca, što je i bilo negde moja namera. Sada, što se tiče te priče o žutom, to malo dolazi iz moje frustracije koja se onako, kako da kažem, koja je gradirala sve više i više kada čitam vesti o nasilju u porodici, nasilju na ženama, seksualnom nasilju, seksualnim traumama, gde je uvek to neki izolovani slučaj. Uvek se ti počinioci predstavljaju kao neki ispljuvak društva. Kao neko, to je neki manijak iz parka, to je neki zlostavljač koji je poremećeni, lud,
čuvajte se tog ludaka koji ide sada i ispušta ona pantalone pred ženama na, ne znam, autobuskoj stanici i slično. A niko ne govori o tome da su tu ljudi kao što smo i mi. I da možda su to naše komšije, očevi, braća, ujaci i tako dalje. I niko ne posmatra te ljude kao trodimenzionalni. Sad se tu dešava jedan paradoks, a kada mi otuđujemo sve te nasilnike, mi njima zapravo ne priznajemo ljudskost i ne posmatramo ih kao ljude, nego su to čudovišta. A mi generalno volimo to da radimo, kada su nasilni činovi u pitanju, mi kažemo to nije ljudski, to je kao zverski. Ma ne, zapravo poenta je da je to ljudski i da smo mi sposobni za tako nešto, da treba to da prihvatimo i ogolimo i predstavimo kako jeste. Sada, pri završetku teksta ja sam shvatila da ovo više nije samo priča o Žutom, koga smo mi i zavoleli i radovali se njegovom zaljubljivanju i tugovali sa njim kada pati, a onda ga kasnije omrzli, dok smo posmatrali u šta se pretvara i usled svih njegovih napora da nam zamaže oči svojom pričom. Ovo više nije priča samo o tome, već je negde presek, čini mi se, društva i perioda i mog odrastanja i Sonjinog odrastanja ovde i mi ovde imamo specifičnu mešavinu ekipe, neki su rođeni 80-ih, neki 90-ih, tako da je ovo negde priča o našem svetu, a verovatno i o vašem. I to su ljudi koje svi poznajemo i od kojih često okrećemo glavu ili se pretvaramo, što je još gore, da nismo kao oni. A ovo Žuti, ta klanica, svi ti njegovi ortaci, te devojke, mislim, to je moj svet, ja sam tu odrasla i pisala sam o tome što znam. Tako, eto. Dobro večer i u moje ime. Zadovoljstvo je da vidim toliko mnogo mladih ljudi ovde. To je konačan dokaz da mi mladi preuzimamo dominaciju u pozorištu. Neću biti nepristojan, samo ću se koristiti savremenim tehnologijama, brzo ću, nadam se. Evanđelje po Luki, 8. poglavlje. Tada iziđoše đavoli iz čovjeka i uđoše u svinje i navali krc brijega u jezero i utopi se. Meni je veći deo ove predstave, u meni je u stvari veći deo ove predstave izazivao upravo ovu novozavetnu sliku, ovu novozavetnu priču. Kasnije ću doći ponovo do toga, a moje pitanje naravno će biti za pre svega Sonju Petrović, pa ćemo posle sve ostalo uključiti u razgovor. Obično kada čitamo reč pisca i reč reditelja o nekoj predstavi, neću da kažem obično, ali često se dešava da pisac i reditelj učitaju, odnosno uveravaju nas da su tom predstavom doneli mnogo toga, a onda kad gledate predstavu ispostavi se da malo od toga što se oni nagovestili u predstavi ima. Meni je žao što su rediteljka i autorka teksta toliko malo nagovestila u svojim rečima, čak bih rekao da su pomalo jednostrane bile, fokus su stavile na te muško-ženske odnose, na rodne odnose, na neke stereotipe koji u tom smislu vladaju kod nas i na ovaj fenomen, da tako nazovemo, silovanja, odnosno tog čina koji se desio naravno, simbolički u predstavi. Ali ova predstava otvara čitav dijapazon mogućih doživljaja, neću da kažem tumačenja, baš doživljaja, i ona je u meni lično izazvala zbilja brojne asocijacije. Sve vreme sam reagovao na predstavu i u tom asocijativnom upravo smislu, a naravno i vi u publici ćete imati prilike da se uključite u ovaj razgovor, pa da čujemo i vaše impresije i vaše doživljaje. Mislim, ovde zbilja ima svega, neću da kažem da je papazijanija, to je sve dobro spakovano od jedne užasavajuće distopijske priče koja po meni ima to dominantno mesto sa, pretpostavljam, znam da je Sonja pametna rediteljka, od
odmerenim i dobro plasiranim asocijacijama i na ono što Orwell govori u Farmi i životinja, namestilo se da u ovom tekstu i svinje jesu na neki način junaci. I tako dalje, i tako dalje. Upravo me to zanima, zašto ste potencirale, zašto potencirate taj segment priče, a kažem, vaša predstava zbilja otvara mnoge segmente, mnoga pitanja i upozorava nas na mnogo što je ovo isto jedna od asocijacija. Nama se posle 60 godina dešava jedna ozbiljna nuklearna pretnja. Pa da, mislite zašto sam baš uzela svinje kao u tom smislu da ih na taj način toliko da sam dobro znao? Ne, svinje jesu deo ove priče, ali prosto nameće se ta asocijacija na Orwella i na distopijsku dimenziju. Jeste, mislim, u samom tekstu je to nekako samo dato i odabrano i svinje jesu simbol. U stvari životinje kao simbol nas u šta se pretvaramo i način na koji to nasilje postaje deo folklora i deo neke naše tradicije. To je u stvari kroz svinje nekako podcrtano i scenski bolje objašnjeno. Ono što je meni bilo jako zanimljivo u ovom tekstu i zašto sam ga u stvari i odabrala da radim na njemu, jer mi je potpuno bio neko osveženje od svih tekstova savremenih pisaca koje sam čitala i pomislila sam ovaj tekst ima mesa, ali bukvalno. I negde inspirisala me ta sirovost i surovost i ta generacijska trauma i generacijska priča u stvari koja je svima nama jasna, poznata i ogrezli smo nažalost svi u njoj u velikoj meri, a nekako se ona drži uvek po strani. Mislim da je negde ta priča, ja i koristim rediteljski u smislu sredstva koja su vezana za jednim delom 90. godine, koje su godine našeg detinjstva i muzika je nešto što postoji, ne znam, ako niste tih godina, ne znam da li se sećate, ali tu su i Džogani i Gala i svi ti neki pevači iz 90. godina koji su u stvari preteča svega onoga u čemu mi živimo danas. A negde se zanemaruje da je baš tada u stvari ta kolotečina u stvari pokrenuta i nastala i da se ona samo nije Desingerica danas nastao sam od sebe, nego je prosto pripremljeno tlo i pripremljen je negde podijum za takve njemu slične. Koristim muziku da to najlakše izrazim, jer mislim da je to nešto kroz čega najlakše i delimo, pogotovo naše generacije i epohe i imam utisak stvarno da čak ta, ako kažem 90. kao epoha i sredstva koja koristimo iz tog vremena se smatraju nekim trashom i kičom. A niko ne govori o tome da je to naše, da je to prosto nešto u čemu smo mi odrasli, da je to nešto što je deo nas, hteli mi to ili ne. I važno mi je bilo prosto, Aleksandra je sama u tekstu ponudila ideju da jedna osoba igra sve ženske likove, a ja sam odlučila da i svi muški igraju jednog muškog lika. Baš u nastavku te njene ideje, da nije samo da žena mora da preuzme sve rodne uloge da bi opstala i u svim tim rodnim ulogama na neki način biva odbačena, nego i muškarci, svako među muškarcima može biti taj žuti i svako može biti pretnja, može biti nasilnik, može biti manijak u bilo kom smislu i zlostavljač, zato što prosto je to negde metod i formula odrastanja koja se nastavlja. Ti roditelji misle da njihova deca neće biti isti kao i on, tačnije da će biti drugačiji. Deca misle da će biti drugačija, u stvari su ista, samo se menja žanr. Samo to više neće biti klanica, nego će biti automehanička radnja. U nekom prenesenom smislu te reči ostaće u suštini ista tema, samo će se promeniti žanr, promeniti način. Tako da veoma mi je bilo interesantno takođe kod Aleksandre u svemu tome, u toj surovosti, ta duhovitost koja se plasira na neki jako hrabar, jako bezobrazan način i mislim da i taj izbor jezika koji je vrlo surov i vrlo
direktan u svakom smislu te reči, govori upravo i o tim ljudima i o tome svemu gde se mi nalazimo. Ja sam ovu predstavu namenski pre svega pravila kao predstavu za mlade i mislim da je to jako važno, da ona ima svoju ciljnu grupu i iz nekog mog iskustva do sada, pošto se predstav igra već godinu dana u Narodnom pozorištu Niš, jeste da mladi zaista tačno reaguju u pravom smislu te reči na ovu predstavu i drugačije nego stariji ljudi, jer upravo imam utisak da se kod stvari neka vrsta je to sociološkog možda i fenomena. Stariji ljudi imaju bes prema ovome, gađenje, jer prosto ne priznaju odgovornost za tako nešto, a mladi se osjećaju prigrljeno i prihvaćeno jer su prosto svesni da su u tome ogrezli. I onda nekako se to dešava i među publikom i stvarno primećujem ogromne razlike u tumačenju, shvatanju, prihvatanju ovakve vrste i estetike i teme. Tako da to je nešto što mi je jako interesantno i mislim da je vrlo hrabro od Aleksandre da piše, da i dalje ostaje dosledna sebi i da ne podilazi publici, da prosto piše ono što nju okružuje i nešto što je njena i naša, u ovom slučaju, apsolutno generacijska tema. Svašta se oslovljam, hvala. Sve sigurno. Da, mogu ja baš bih se nadovezala na to jer i jedno pitanje sam takvo. Ja mislim da nasilje rađa nasilje i mi to ovde jasno vidimo. Sad me interesuje iz perspektive ovih glumaca koji igraju jedan lik, odnosno žuto, kako je vama izgledao proces i kako ste vi radili na ovom liku? S obzirom na to da je Sonja rekla da je predstava pravljena za mlade i ja zaista mislim da je to dobro, da mladi dobiju nešto gde će se osjetiti prihvaćeno i gde će osjetiti da ih neko razume i da oni nešto razumeju što im dolazi sa scene. Tako da, eto, možete da krenete, evo, od Miloša možemo da krenemo, pa onda red. Dobro večer. Pa mislim, što se tiče rada na predstavi, sam po sebi se ne razlikuje da li je to za mlade, osim ako nije predstava za decu, za mlade, starije, najstarije, nećemo mi ući u neku drugu vrstu glume ili se baratati nekim drugim sredstvima, jednostavno glumački posao je isti što se toga tiče. A što se tiče rada na ovakvom liku, uopšte najvažnija stvar jeste sredstvo u glumi koja se zove odbrana lika, jer ako postoji neko kao neki negativac sa čijim stavovima se mi ne slažemo, a ovde se niko ne slaže sa tim stavovima, mi kao glumci moramo naći način kako da opravdamo njegove motive i zbog čega on to radi, to šta radi. Tako da smo mi uvek je to posledica nečega, uvek je posledica nečega. U ovom slučaju je, kao i u ostalim slučajevima kada se dete pretvara u svog roditelja, u ovom slučaju sin u oca, jeste upravo bežanje od toga da se ne postane otac. I svi izbori dođu do toga, do jedne posledice da taj sin postane svoj otac. Baš upravo bežeći. Mislim, ne znam, u tom procesu sam i ja baš bio shvatio, pošto sam ja dete razvedenih roditelja i nekako imao u glavi celog života razmišljao o tome kako ja iz nekih aspekata ne bih hteo da napravim neke postupke koje je moj otac vukao. Bežeći od toga, došao sam do toga da sam ja napravio neke od takvih postupaka. I jedna od stvari koja me izlečila, uslovno rečeno, jeste upravo bila ta kada sam počeo da razmišljam o njemu, a to šta je njega navodilo da radi i da pravi te postupke. I onda sam počeo da shvatam da je on bežao od nečega i da je posledično postao takav kakav jeste. Tako da rešenje za tako nešto nije bežanje od toga, nego jednostavno okretanje jednog novog lista, odnosno da ne zavisimo od nekih gena ili da ne zavisimo samo od toga, nego da mi kao jedni zdravorazumski odrasli ljudi možemo da donosimo odluke uprkos nečemu što se dogodilo u prošlosti. A što se tiče sad opet ovog lika i onoga što sam rekao na početku odbrane glume, Aleksandra je rekla da upravo to, što se tiče makar mog aspekta ovde,
taj nepouzdani narator. Moj zadatak jeste upravo bio da taj nepouzdani narator postane pouzdani narator uprko svim stvarima koje radi i koje nemoguće je opravdavati ih u toku tih postupaka, ali da se na neki način publika za njega veže, možda ne razmišljajući do pred sam kraj ili u nekoliko postupaka koje on napravi, da li je to loše ili dobro, nego da jednostavno kao njega prati kao jednu na izgled žovijalnu ličnost i da se te mane i negativni ceo njegov aspekt skrajnu i sklone, kako bi sam kraj, odnosno na samom kraju neko ko se za njega vezao možda pomislio da je sam sebi skočio u usta. Stekao sam utisak da ste imali jako dobru sinergiju kao ekipa koja radila ovu predstavu, i glumci, ali i rediteljka, i spisateljica. Pa bih volio iz tog ugla da osvetliš rad. Dobro večer. To je dobro večer. To je dobro večer, pa ne, mislim, ta sinergija koja postoji u ovom procesu zapravo jeste bila ključna ovog uspeha ove predstave, zapravo jer jednostavno mi smo stvorili jednu, nije porodica, ali mi smo kao postali u Nišu kao jedna sekta. Bukvalno, mislim, poznajemo se mi i od ranije, ali nekako nas je ovo još više zbližilo i jednostavno malo smo napravili neki svoj klan, ne ciljano, ali onako ljubavlju vezani svi, smo zapravo postali jedan klan koji je lep klan, koji je klan samo za nas, koji nije klan koji nekog drugog ni podaštava ili bilo šta. Mi smo klan za sebe koji volimo da se družimo i nekako uvek smo tu na vezi, uvek se čujemo, viđamo i sve to. S druge strane, imali smo i ovu drugu stranu, reditelja, spisateljicu, koreografa, protivnički klan. Da, protivnički klan, koji je bio s one druge strane, dok smo mi radili, skakali, bili svinje u onim jakama. Tako da oni gledaju i kao mi zamuvamo se ispod stolova, ali kao da li da bude ovako, onako i pola sata smo onim jaknama, znojimo se i teško nam je, ali nema veze, mislim ono, zato su oni suparnički klan, ali sve osnovno divno je bilo raditi, mislim što se vidi sigurno iz cele ove predstave, vidi se ta ljubav između svih nas. U ovoj podeli ni u jednom trenutku u toku procesa nije bila ni jedna gruba reč, nismo se ni jednom trenutku posvađali, bile su rasprave u smislu rasprave vezane za predstavu, za scenu, za ono što je bitno, a zapravo ono što nas je održalo i što se vidi u nama samima jeste ta energija koju su svi dali u ovom procesu. Ne znam da li sam... Vidi se da postoji jedna energija zajednička, da ste verovali prosto ono što postavljate na Režija je bila da su osigurači iskočili već. Da, to trebali. A to nije bilo režirano, znači? Nije. Bilo je čudno malo. Hajde Milici da damo reč. Ovde se potencijera isto tako da si ti igrala više likova, više uloga, znači ta glumačka šizofrenija po znacima navode, ovde polifrenija, mada svi igraju praktično više likova, idu iz lika u lika. Pošto si mlada glumica, ne znam koliko si imala prilike ranije da učestvuješ u jednom takvom procesu, da imaš takav glumački zadatak i šta to podrazumeva, jer ti jer ti igraš i raspon uloga u vremenskom smislu, opet i u karakternom i tako dalje i tako dalje. Znači treba prosto se na brzinu prešaltati iz lika u lika. Pa svakako da pre ovog procesa nisam imala prilike da se ovoliko šaltam, što vi kažete, iz lika u lik, ali ja sam do neba i zauvek zahvalna Sonji na ovoj prilici, pošto sam birana putem castinga,
I jeste naravno do sada u mojoj karijeri najveći glumački zadatak bilo ovo, ali ja se ja se generalno pribojavam stvari kad mi dolaze i kad su velike i sve nešto, nemam baš neku veru u sebe uvek, ali što se tiče ovog procesa, Sonja mi je od samog početka ulila neverovatno poverenje da tačno zna od samog castinga šta hoće sa mnom i kad me je odabrala ja sam prosto samo se prepustila njoj i da li to deluje da mi je teško, da se mučim na sceni, da dobro radim ili ne, ja prosto stvarno uživam u tome i iz igranja u igranje pokušavam da rastem u svakom liku, da pronalazim dublje stvari, neke sitnice koje se ne vide na prvu, što se tiče karaktera svakog lika, tako da stvarno sam uživala i stvarno to mi je najdragocenije što u svemu ovome mogu da rastem kao glumica i da igram prosto sve što poželim, jer ovdje ima toliko toga da se igra i voljela bih da ovo igramo narednih 30 godina da vidim kako ću da tad igram sve ove izglede. Evo, dodat ću ti ja jedno pitanje. Koje su to žene koje ti igraš danas? I voljela bih, izvini što te prekidam, samo da i neko od glumaca odgovori na ovo pitanje. Dakle, možeš ti, pa može Andrija odgovor. Sad sam razmišljala, odletala sam malo dok je Stefan pričao kako smo bili super sinergija, energija i slično, pa mi je palo na pamet kako ja zapravo sve te žene znam. Kako nekako samo sam radići, nisam ja birala, sad će ova da mi bude imitacija te i te žene ili sad će ova da igraću tu ženu, nego prosto od toliko žena sam samo uzimala različite karakteristike i osobine i prosto se to tako nekako desilo da sad ja stvarno... Kako? Da prosto sad nekako imam u glavi ne jednu ženu, nego skup više žena koje poznajem i zbog toga mi je bilo izazovnije da radim, jer toliko ne istih žena poznajem, nego žena koje imaju sličan model ponašanja. I posebno kad igramo majku, to mi je nekako tu nekako najviše tražim i sebe i sve te žene i neko opravdanje za to, jer sve te stvari koje ona radi treba i naći Boga mi opravdanje. I ja kao žena koja sam potpuno suprotno od toga, čini mi se, pokušavam da nađem opravdanje za sve to, a to je zapravo to najplemenitije i najiskrenije, a to je da se održi jedna porodica na okupu, da se pruži istinska ljubav i da se mi kao žene malo unizimo i ni podaštavamo. Da, i eto, to je, mislim da sam ugovorila. Može. Dobro večer. Ja bih, ja sam najmlađi, verovatno, najmlađi sam u ekipi, pa bih ja iz moje generacije, da, Miloš i ja. Pa ne, mislim da je, jako sam zahvalan da se ova predstava desila i da prosto preispitujemo neke vrednosti i prosto kulturu i društvo u kojem živimo. Mislim da je to veoma važno i da je to nešto što generacijski je naša obaveza, čini mi se. I to što se zapravo, mislim da se ovde generalno ljudi možda gledaju da je to kao napad na neke generacije. Ne, mislim da je to samo preispitivanje da li su vrednosti koje nosimo dovoljne. I to je, gledam iz vizura onoga što sam ja, mislim, imao zadatak da radim, to je dete koje nekako se, čini se da se to samo da mi dete ne bude gladno i bolesno. A da li ljubav, mislim, da li ta neka vrsta nedostatka emotivne sigurnosti, to je ono što fali tom detetu. I to dete koje je vezano najviše za sestru, a ne za roditelja, to je zapravo preispitivanje da li je to sredina koja je zapravo nešto što je zdrav razvoj za dalju i za budućnost. I onda taj, naravno, traumatični događaj koji trpi to klanje svinje koje mora pre 10. godine, pa onda, naravno, odlazak svoje sestre
koja mu je bila najveća emotivna sigurnost. Onda gledanje nasilja u porodici i prihvatanje toga kao nešto što je normalno i nešto što bi trebalo da on doživljava kao normalno i to da njegova majka isto prihvata da bude tu i da njegov otac to plasira kao nešto što je normalno i onda njegova svest da ok, ovo je društvo u kom živim, ja moram da bih uspeo da budem deo toga. I mislim da je sada vreme da mi preispitujemo te stvari i da vidimo da li je to, da li mi prihvatamo da budemo deo tog društva ili ne i da li je to što, naravno, tu ljubav postoji, to nije pitanje, ali samo način na koji se pokazuje, mislim da nije dovoljan za jednu zdravu ličnost i neke mentalno zdrave ljude. Eto, tako da mislim da je to... Koje su to pitanja govorio? Pa da ne, mislim... Ko su ove žene? Ko su ove žene? Da, ali te, da. Odgovor je dobar, ali... Da, nisi kompetentan. Da, pa dobro, to su žene, mislim, i muškarci i žene su ljudi koje mi znamo jako dobro, ako ne u ovoj, ako ne onda u prethodnoj igre, i mislim, tu su oko nas i mi smo deo toga i mi gledamo to, naravno razlike postoje, do koje mere, kako ide, ali tu su. Svi znamo primer jedne žene, majke koja trpi nasilje ili jednog muškarca kome sin mora da bude jednako muško, inače nije dovoljno muškarac i nije dovoljno, kako da kažem, nije ravnopravan član tog društva, a to mislim da je stvarno, ne znam koliko je to važno i važne su neke druge stvari, bar mislim da je to potrebno. Ja bih samo prešla Danielu da postavim jedno pitanje. Budući da ti prelaziš iz lika oca u lik sina, da vidimo tu cikličnost koja teče. Pa eto nešto o tom stvari. Kako izdržiš da to... Mikrofon je vaš. Pa, što sam steo. Najprije bi ja krenuo od oca. U principu mi to nije bilo toliko mnogo istraživanja koliko je prototip jednog sirovine. Samo smo Sonja i ja tražili otprilike meru dok idemo u tom smislu. Sad, a što se tiče okrenuli smo krug i da na kraju bude žuti, u stvari cela priča kako se stvara nasilnik, kao Miloš što je malo prepomenuo da prosto hteli mi ili nekako krenemo da ličimo na svoje roditelje. Evo ja sad u ovom, ja blizu sam 40 i bukvalno ja čujem sebi neke rečenice koje je izgovarao moj otac, koje ja sam mrzeo tad, ali izlete iz mene i samo ovde dođe slika, moment, trenutak i nije ti prijatno i hvala Bogu što su sitnice u pitanju, jer sad, tako da to ja mislim da je prirodno, ja mislim da više, da čak jeste genetski, ali prosto to je prirodno i to mora da bude tako da ti počneš da ličiš na svoje roditelje, hteo ne, to što si prosto s njima živeo, oni su te vaspitavali. Koliko ćeš dobre stvari da prihvatiš, koliko ćeš dobro da koriguješ neke stvari koje ne valjaju, to zavisi od tebe, od tvojeg karaktera, tvojeg intelekta, tvoje ideje kakav želiš da budeš zapravo kao čovek. Međutim, evo ovaj žuti je bežao od svog oca, bežao, mrzeo ga, a postoje možda ja mislim Gorić. Tako da, eto, to je to otprilike. Hoću da kažem ja, da pomenem to da smo stvarno imali jako dobru saradnju, jako smo postali dobri prijatelji, što je najvažnije. I hoću da kažem da je ovakav jedan proces nešto zbog čega su stvari mi bavimo ovom poslu.